Da li su problemi rešeni? Hoće li Srbija imati dovoljno struje? Da li će stanovi biti topli? Može li novi sneg ponovo da izazove kolaps? Zašto sumnja na sabotažu u termoelektrani Nikola Tesla? Da li se lanac odgovornosti završava sa ostavkom direktora EPS-a? Kako referendum o promeni ustava utiče na evrointegracije? To su samo neka od pitanja. Moja gošća ovoga jutra je predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Dobro jutro, hvala na pozivu i samo da poželim srećnu slavu svima koji slave Svetog Nikolu. Veliki broj ljudi u Srbiji, tako da srećnu slavu. Mi smo to već uradili, da. Naravno, kakva je trenutna situacija kad je u pitanju naša energetska bezbednost i situacija energetska u Srbiji? Bilo je mnogo problema prošle nedelje. Bavili ste se time, čini mi se, cijele ove nedelje. Da li su ti problemi sada iza nas? U ovom trenutku je stabilna situacija. Da li su problemi iza nas, ne znam. To je borba svakodnevna. Čini mi se da je ova nedelja trajala kao godinu dana. Radimo i dan i noć da obezbedimo da se svi kapaciteti podignu, ali takođe da obezbedimo da naši rudari imaju sve uslove i svu podršku da mogu da kopaju tih nekih 75.000 tona uglja dnevno, bez da u svakom slučaju obezbedimo i dovoljno gasa. Predsednik se bori za bolju cenu gasa i ovu koju uzimamo, količina koje prevazilaze one količine za koje smo imali dugoročni ugovor, za koji dalje imamo onu cenu koja je najbolja praktično u Evropi, $270. Tako da borba zaista, mislim, i energetska i politička, kako bi imali bezbednu i stabilnu energetsku situaciju svakodnevno. A koliko plaćamo te dodatne količine gasa? Pa to zavisi od kakva je cena na berzi taj dan, ali opet ja mislim da ćemo mi tokom ove dolazeće nedelje, dakle radne nedelje od sutra, imati nešto bolje informacije i bolje pozitivne vesti. Ja mislim za građane, znam da predsednik radi na tome, mislim da će možda i on nešto pričati danas o tome. Ili će, uprkos tome što je njemu danas slava, ja mislim, obići danas rudare. Da, tamo je već, čini mi se, da je stigao u Kostolac. Da. Vi ste rekli, dakle, šest blokova u tentu ispalo je iz pogona u jednom trenutku. Vi kažete da ne isključujete mogućnost sabotaže. Da li to neko ispituje? Da li se i dalje na to sumnja? Ispituju i Bezbednostno informativna agencija i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Ja i dalje, verujte, mislim da je došlo do neke sabotaže i ne mislim da to bilo koga drugog u čitavom lancu oslobađa odgovornosti. Sabotaža je mogla da se desi, ako se desila, samo zahvaljujući neodgovornosti i nestručnosti čitavog niza ljudi u lancu u okviru Elektroprivrede Srbije. Dakle, iako je neko želeo da pokuša da izvede sabotažu, mora je da računa, nažalost, na neodgovornost i nestručnost nekih ljudi. Meni je samo neverovatno da su svi kontrolni mehanizmi zakazali. Dakle, vi imate kontrolne mehanizme od samog kopanja uglja do stavljanja uglja na deponiju, gde je neko morao da vidi koja je količina tu jalovine i blata, do jeli utovara toga, do ubacivanja toga u blokove u termoelektrani i da u čitavom tom lancu, nedeljama pre, niko ništa nije zapazio i niko ništa nije rekao ni resornom ministarstvu, ni državnom vrhu, a svaki dan smo imali izveštaje. Pa na kraju krajeva vi ste videli i svi građani su mogli da vide kada je predsednik Vučić obilazio remont na bloku B u termoelektrani Nikola Tesla, da je pitao i da su mu rekli da je sve pod kontrolom, da ima dovoljno uglja za zimu, da je taj ugalj dovoljno dobro kvaliteta, da nema problema, da je sistem spreman. Očigledno je to bila dezinformacija. Slučajno ili namerno, ja zaista ne znam, ali to pitanje nacionalne bezbednosti. I to moraju svi da ispitaju u ovom trenutku i svako ko je odgovoran mora da odgovara. Sada, zaista je, zahvaljujući svom radu i svom naporu i pre svega u nedelju uveče, angažmanu
Ne, naravno, naravno, ministarstva rudarstva i energetike kao resornog ministarstva, ali svih ostalih ministarstava, ministarstva infrastrukture, ministarstva unutrašnjih poslova, da obezbedimo mazut koji se iz Pančeva prevozio kamionima i pratnju, i to je išlo čitavu noć u prošlu nedelju, dakle pre nedelju dana. Zahvaljujući svemu tome, smo mi brzo podigli naš sistem, ali to su bili nadljudski napori. I na kraju krajeva nismo imali restrikcije. Opet kažem, mi smo 2012. i to smo svi zaboravili, 2012. u februaru 2012. Mi smo imali restrikcije. Bile su restrikcije privredi. Izgubili smo stotine miliona evra kroz privredu. I niko nije snosio odgovornost, niko čak nije ni pitao za odgovornost, zato što vi tada niste imali slobodne medije, niko nije smeo da pisne, a ne da pita. Tako da se u tom smislu država mnogo promenila. Danas imate medije koji svakodnevno pitaju ko je odgovoran. I ko je odgovoran, imate, da ponovim i ja to pitanje. I samo da kažem, da. Imate smene, imate i ostavke i svi dalje misle da to nije dovoljno. Ja mogu da se složim sa tim u svakom slučaju. Dakle, vi ste čuli da je predsednik je rekao da je direktor EPS-a. VD direktora Milorad Grčić, da je praktično već podneo ostavku. Računajte kao da je podneo ostavku, on čekao da se uspostavi sistem 3-4 dana i računajte da je već podneo ostavku. Šta to znači? Da on za 10 dana više neće biti na toj poziciji? Da on novu godinu neće dočekati na mestu VD direktora? Čim se uspostavi sistem, mislim da je to zaista sada stvar samo u formalnosti, mislim, tehnička stvar. Tehnička stvar. Kao što je rekao predsednik, zaista da svi računamo da on čovjek više nije direktor EPS-a, ali ne može sada kada je teško da ode i da ne pomaže da se sistem ponovo uspostavi. Dakle, to je tako. I imate 4 direktora EPS-a, imate i VD direktora EPS-a, tako da... Dobro, i da li se tu završava taj lanac odgovornosti? Da li se tu završava lanac odgovornosti? Ima li odgovornosti resorne ministarke? Pričat ćemo i o tome, pričat ćemo o svem. Ja ne bežim ni od svoje odgovornosti. Znate, mislim, ja na kraju, kad god se postavi pitanje odgovornosti resornog ministra, ta odgovornost se završava sa predsednikom vlade. Mislim, to su moji ministri. Znači da neću razgovarati o odgovornosti resornih ministara bez toga da, ako se potegne ta odgovornost, da se ne potegne i odgovornost mene, eventualno kao predsednice vlade. Dakle, ja nemam problem sa tim. Znate, da li se ja svaki dan... Dobro, osjećate vi tu odgovornost sad? Ja osjećam odgovornost za sve što se dešava u Srbiji. Kao što sam osjećala odgovornost za to da li smo neke mere imali u borbi protiv koronavirusa ili nismo imali, je li odgovornost na meni. Tako osjećam naravno i kada imamo havariju u našem elektroenergetskom sistemu. Ljudi, ja sam predsednica vlade, ja sam odgovorna. Šta to znači sada kad kažete to? Je li to znači da razmišljate o ostavci? U ovom trenutku ne razmišljamo o ostavci zato što ostavka u ovom trenutku ne bi mogla bilo kako da pomogne čitavom sistemu. Moj posao je da pomognem i da radim kako bi svi mi bili i svi građani bili stabilni i bezbedni, kako bi imali struju, imali grejanje, bili što bezbedniji od koronavirusa. Dakle, u svakom trenutku to je moj posao. Ali ja kažem, ja neću pričati o odgovornosti, svakako ne u medijima mojih ministara, bilo koga od mojih ministara, da se ne pomene i moja odgovornost. To je moj tim, ljudi, to je moj tim. Ne mogu da ja kažem, znate, iz mog tima neko je odgovoran, ali ja nisam odgovoran. Kako to mogu, mislim? Ako je u mom timu neko odgovoran, ja sam odgovoran. Tako da... Kad je reč o struji, kakva je tu situacija? Ima li Srbija dovoljno struje? Hoće li je biti tokom ove zime? Ja, kao što sam rekla, ja verujem da će biti bezbedno, da će biti stabilno i da nećemo imati nikakve restrikcije, da će ljudi imati i struju i grejanje. I, znate, ja ne mislim, ja to garantujem pod svim nekim normalnim okolnostima da će to tako biti. Sad, ako ne postoji struja u Evropi, mi smo povezan sistem, tako da... Ali ja zaista iz svega što vidim u ovom trenutku, naš sistem će biti stabilan.
i obezbedili smo, iako treba, iz uvoza. Tako da, verujem da nemamo problem. Da, zašto vas ovo pitam? Zato što Bloomberg piše juče da bi Evropa mogla da se suoči sa mračnom zimom jer gašenje nuklearnih reaktora u Francuskoj dovodi energetsko tržište kontinenta blizu tačke preloma, povećavajući rizik od nestanka struje u najhladnijim mesecima u godini. Dakle, cijela Evropa strepi od toga. O tome pričamo. Ja mislim da Evropa sve strepi od toga i strepi od toga da li će imati grejanja. Zato što ne vidim da na pragmatičan način razgovaraju sa Ruskom federacijom i sa predsjednikom Putinom. Opet dole Južna Evropa takođe ne dobija gas koja je dobijala iz Alžira preko Maroka zbog političke situacije u regionu Magreba. Tako da ni oni, ni Španija nema laku situaciju. I mislim da je zaista nekako, mislim da je bezbednost dovedena u pitanje i političkim stvarima. I da ljudi ne čini mi se da vide dovoljno kolika je njihova odgovornost za to da li će njihova privreda koja se oslanja na nas, gas, moći da radi. Da li će građani imati čitave ovo zime grejanja i na kraju krajeva sada kada imate ispad nuklearki u Francuskoj, da li će imati struje? Mi smo naravno deo povezanog evropskog elektroenergetskog sistema i evropske mreže. Tako da, kažem, ako se tamo dešavaju havarije kakve su nezapamćene, onda ni mi to ne možemo da izbegnemo koliko god se mi trudili, a trudit ćemo se da uspostavimo takav sistem da u potpunosti možemo da se zatvorimo. Gas, hvala Bogu, imamo. Dakle, i imamo i novac da ga platimo i po berzanskim cenama, iako opet mislim da ćemo mi opet iza te dodatne količine dobiti mnogo bolju cenu nego što ima bilo ko drugi, ali to ćemo vidjeti. Ali čak i da ne dobijemo ovo, samo da vam kažem. Ali sada zamislite, opet to je bio zaista vizionarski poduhvat predsjednika Vučića koji je svojim autoritetom napravio takav pritisak i na vladu i na javno preduzeće kao što je Srbijagas, da mi do kraja 2020. godine završimo naš magistralni gasovod i da ga pustimo 1. januara 2021. godine. Vidite, vi sada imate zatvoren gas preko Beregova. Mi danas ne bi imali gas da to nismo uradili. Ja ne znam da li naši građani mogu da shvate šta to znači. Prvo, koliko je bilo teško da se takav magistralni gasovod završi kompletan u toku godinu dana. To je investicija oko 1.500.000.000 evra. Mi smo je završili, mi smo danas bezbedni, sigurni, mi smo danas tranzitna mreža. Dakle, tranzitni put za gasovod. A da nismo, i da nismo to uradili, i da predsednik pre svega nije imao tu viziju, mi danas ne bi imali gasa, mi danas ne bi imali grejanje, mi danas naša privreda ne bi mogla da radi. Tako da je neverovatna ta borba i kažem, ona nije samo energetska, ona je i možda i postaje sve više politička. Za građane je veoma važno da znaju da li će menjati cena struje i gasa, neće. Dobro. Za privredu? Ni pod kojim uslovima, čini mi se da smo se dogovorili i na sastanku u petak od predsednika da se neće menjati cena, a za privredu ćemo se truditi da napravimo neke dugoročne ugovore u kojima opet će oni imati jednu predvidivost, jednu stabilnost i gde će moći da zadrže konkurentnost u odnosu na sve njihove konkurente u Evropi. Da, ovo se opet pitam, budući da je u mnogim zemljama i u regionu mnogostruko se povećala cena struje. Užasno su te cene. I gasa i struje. I struje i gasa. A gas je pitanje uopšte da li će ga biti u Evropi. Dakle, to je... Ovo zaista, ovakve cene su nezabeležene u istoriji. To je potpuno nenormalno. To šta se dešava u Evropi, šta se dešava na elektroenergetskim tržištima je... Neverovatne su to stvari. Da li nam je lako, ljudi, nije nikako lako. Užasno je teško.
Užasno je naporno i zadržati stabilnost, podići sve blokove, obezbediti da imamo dovoljno energenata, obezbediti da dovoljno brzo zatvorimo čitav sistem, da šta god da se desi, da naši građani i naša privreda budu stabilni i bezbedni. Ja verujem da ćemo uspeti. Ja zaista verujem da ćemo uspeti iz svega ovoga što imamo. Zaista iz sata u sat dobijamo i nove informacije i o iskopavanjima uglja, količinama mazuta. Imamo aplikaciju u kojoj vidimo na kraju krajeva iz minuta u minut koliko ima energije iz naših vetroparkova. Nažalost, nema baš nešto ni vetra. Nije neka hidrologija. Neverovatno. Evo, predsednik je upotrebio taj izraz perfect storm, savršena oluja, kada vam se sve tako poklopi da je sve se namesti, da imate haos, evo, sve se namestilo, ali borimo se i ide nam za sada. Ne mogu da kažem, nije... Otvoren je novi klaster, 4 poglavlja u njemu. Šta to znači za Srbiju? Istovremeno smo dobili i kritike iz Evropskog parlamenta, gotovo istovremeno, dakle samo dan ili dva kasnije. Kako ste videli sve to? Ogromna je stvar što smo otvorili 4 nova poglavlja. Mi smo u prethodnim godinama otvarali otprilike u proseku 2 poglavlja godišnje. Mi smo sada dobili 4 nova poglavlja. I zašto je sad to važno? Iz najmanje 2 razloga. Prvi, zato što je to veliko priznanje za sve reforme u oblasti vladavine prava koje smo mi sproveli u poslednjih 12 meseci pod izuzetno teškim okolnostima kada smo se na kraju krajeva borili i sa koronavirusom. Pokazali smo da u tako teškim okolnostima možemo da sprovodimo paralelno sa tom borbom da sprovodimo i kompleksne teške reforme u oblasti vladavine prava. I to je veliko priznanje za Srbiju. Posebno ako pogledate da niko drugi iz regiona nije dobio ništa, nikakav pozitivan signal od strane Evropske komisije, odnosno zemalja članica Evropske unije. Samo Srbija i to 4 poglavlja. To znači da mi sada imamo 22 poglavlja otvorena od 35. Dakle, velika stvar. A druga stvar zašto je to važno i zašto je tako veliko i zašto je veliki uspeh je upravo zato što se to poglavlje tiče životne sredine i zelene agende. Pa je opet i priznanje za sve ono što smo mi uradili da možemo da otvorimo poglavlja. Zato što kada otvarate poglavlja, vi morate prethodno da ispunite neke opening benchmarks, neke standarde kako bi rekli, dobro, vi ste spremni da o tome razgovaramo, tako da smo radili i na životnoj sredini i ispunili te standarde, pa sada idemo dalje. Tako da je veliko priznanje u odnosu na to koliko smo radili na zaštiti životne sredine i na pravljenju pravnog okvira da dalje radimo na tome. Usvajanje novog zakona o energetici, zakona o obnovljivim izvorima energije, zakona o klimatskim promenama, akcionog plana za razdvajanje u gasnom sektoru, dakle za veću transparentnost, veću kontrolu u gasnom sektoru. Sve te stvari su u stvari dovele do toga da upravo ovo poglavlje, ovaj klaster može da se otvori. Gotovo istovremeno smo imali ekološke proteste u Srbiji i gotovo istovremeno smo imali rezoluciju u Evropskom parlamentu koja se kritikuje Srbija upravo po tim tačkama. Što se tiče te rezolucije, pa ne po tim tačkama, dakle ne, ali dotiče se toga, dotiče se, prava radnika. Evo, čisto da kažem, da, čisto da se dotaknu i toga, ali u stvari rezolucija koju je pokrenula grupa poslanika oko Fiole von Kramon, ja ću, evo, tu mi je ta rezolucija, pročitati neke stvari koje dovoljno govore o tome koliko je ozbiljna i koliko je istinito to što pišu u toj rezoluciji. Dakle, oni u rezoluciji oštro osuđuju kršenje osnovnih prava na mirne proteste u Republici Srbiji. Dakle, vi ste imali u Republici Srbiji proteste. Kad god je bilo ko hteo da protestuje, je protestovao. Na bilo koji način na koji su hteli da protestuju, su protestovali. Tako da, zamislite koliko je licemerno to što pišu u toj rezoluciji. I kritikuje se to što je policija prekoračila svoje ovlašćenja. Zamislite sada evroparlamentarci... A se navodi neki primer? Ne. Tako generalno se to kaže. Evroparlamentarci iz zemalja u kojima ste vi imali vodene topove na ulicama, u kojima ste imali hapšenje, privođenje,
u kojima su demonstranti bili u bukvalnom smislu isprebijani na ulicama, kažu za Srbiju u kojoj niste videli policiju na ulicama, kažu da je oštro suđuju prekomernu upotrebu sile u Srbiji. Tako da, eto, samo, eto, to su dva primjera da zaista pokažem kakva je ta rezolucija, i ona je sve, pre svega, mislim, politička rezolucija koju su pokušali da umanje značaj otvaranja ova četiri nova poglavlja. Nisu uspeli, ja mislim da videli ste da iz tog čak ni u Evropi nije bilo nekih komentara. Ja mislim da je svakom ozbiljnom odgovornom političaru u Evropi da ga je bila sramota od te rezolucije, ali ok, to je tako, i na kraju krajeva vi ste čuli ambasadora evropske delegacije u Srbiji u petak da čestita još jednom svim građanima Srbije na velikom napretku, na velikom uspehu, i da je Evropa tu za Srbiju. Tako da mi nastavljamo dalje. Sljedeća velika stvar je referendum 16. januara. Da, 16. januara referendum o promeni Ustava. Da li je teško sada motivisati, koliko je to zapravo teško motivisati građane da izađu na taj referendum, budući je reč o izmenama Ustava u oblasti pravosuđa? Verujem da veliki broj građana zapravo nema interesovanje za to da u tome učestvuje. Eto, možda ja grešim, ali tako mi se čini ovako lajički. Zato što su te pitanja kojima se bavi referendum su zaista usko stručna. Da, referendum nisu nešto što dotiče njihove svakodnevne živote. Mislim, da. Jesu. Dotiče na... Jesu, ali na suviše posredan način da bi... Vidite, da. Dakle, referendum se tiče samo i isključivo oblasti pravosuđa. Hmm. Dakle, svi oni koji govore da se tiče preambule, pitanja Kosova i Metohije, nikakve veze nema sa tim. Dakle, to je laž. Laž. Dakle, nikakve veze sa preambulom nema, nikakve veze nema sa Kosovom i Metohijom, nikakve veze nema sa Rio Tintom ili bilo čim drugim. Dakle, samo isključivo se menjaju stvari u oblasti pravosuđa. Dakle, način na koji se biraju sudije i tužioci u Republici Srbiji. I tu se praktično potpuno isključuje izvršna vlast, dakle, vlada se potpuno isključuje, i u najvećoj mogućoj meri takođe i Narodna skupština, koja će birati ljude u Visokom savetu sudstva koji će onda birati sudije, ali će imati manjinu u Visokom savetu sudstva. Kada vi slušate danas, recimo, Društvo sudija Srbije ili Društvo tužilaca, i ja sam imala sastanke sa njima, ljudi koji su bili najglasniji kada se 2009. kada je takozvana demokratska stranka, dakle, da, kada su otpustili više od 1000 ljudi iz pravosuđa u jednom danu, samo zato što su bili politički nepodobni, oni su bili najglasniji, dakle, Društvo sudija, Društvo tužilaca. 2018. kada smo mi imali zeleno svetlo od Venecijanske komisije da promenimo Ustav, takođe su nas kritikovali. Ja sam se videla sa njima, oni su rekli, Dragana Boljević je rekla... iz Društva sudija, da. Tako je. Dakle, žena je rekla... Ovo je moj životni san. Ja ne mogu da verujem da u Srbiji postoje političke elite koje su bile spremne da se odreknu pravosuđa. Ali kako se to tiče građana? Tako što će sudije birati najbolje sudije, neće biti političkog uticaja, i samim tim će sudstvo biti i kvalitetnije i efikasnije. Dakle, tiče se, ali je jako teško objasniti ljudima, dakle, šta ljude briga kako se biraju sudije? Mislim, tako da je zaista usko stručna tema, ali mislim da je izuzetno važno da ljudi slušaju stručnjake, profesore sa pravnih fakulteta, ljude iz Društva sudija Srbije, iz Društva tužilaca, ljude koji su ranije bili u Ustavnom sudu, šta kažu, da li je ovo dobro ili ne, i da njima veruju, a ne političari. Ali vidite da opozicijne stranke uglavnom pozivaju ili da se ne izađe, ili da se izađe zapravo i da se glasa protiv ovih ustavnih promena. Vidite li vi to kao izbore pre izbora?
Ne vidim. To nisu izbori pre izbora i tiču se zaista čitave naše zemlje. Nemaju nikakve veze sa politikom kao takvom. I tužno mi je što imamo, recimo, neke stranke, političke stranke koje kažu da su za Europsku uniju, a kažu da se ne izlazi ili da se glasa ne na referendumu, zato što će ovo, ukoliko ovaj referendum ne prođe, dakle, ukoliko izađemo i glasamo ne, ovo će u potpunosti zaustaviti naše evropske integracije. Zato što mi ovo pitanje ne možemo da pokrenemo narednih 4 godine po zakonu o referendumu. Narednih 4 godine mi ovo pitanje uopšte ne možemo da pokrenemo, tako da je to tačka na naše evropske integracije do 2026. godine. Da budem potpuno jasna. A pritom, ljudi koji kažu da se glasa protiv ovoga, da se izađe na referendum i da se glasa ne, u stvari govore da politički uticaj na sudstvo mora i treba da ostane. Dakle, oni ljudi, kada kaže Boris Tadić, izađite i glasajte ne. Boris Tadić je za one sudske reforme koja je politički sklonila 1000 sudija i tužilaca iz našeg sistema. Što su građani Republike Srbije nakon toga platili 44 miliona evra. On sada kaže ovo nisu dobri ustavni amandmani, odnosno nije dobar predlog promena. Zašto? Zato što isključuje političare iz sudstva. Tako da žele zaista sve najgore svoje zemlje. Ono što je prethodnih dana takođe bilo interesantno i medijima i jeste ova lavina koju je, da tako kažem, pokrenuo intervju Gorana Markovića na ovom magazinu. Ja sam jutro pročitala u prelistavanju štampe neke delove, ali posle toga odgovorila mu je i ministarka Darija Kisić-Tepavčević i stvari su se zaista otrgle kontroli. Sada imamo različite uvrede sa različitih strana. Vrlo jasno sam rekla, počelo je sa tim intervjuom, ali da li je, za vas je moje pitanje, da li je u redu da jedna ministarka na ovaj način odgovara jednom reditelju? Ajde ovako, da ja postavim kontrapitanje. Da li je okej da jedna javna ličnost, kulturni radnik, kaže, poziva na streljanje legitimno izabranog predsednika države? Naravno da nije. I to nije prvi put, nije drugi put, nije 10. put, ovo je 100. put. Da oni pozivaju na linčovanje, streljanje, ubistvo predsednika države, na proterivanje njegove porodice iz Srbije, pa uključujući sve sa malim Vukanom, dakle njegovim mlađim sinom. To su strašne stvari. To su strašne stvari. Na to mora da se odgovori. Je li je to neprihvatljivo? I pritom ja ću uvek stati iza mojih ministara. Dakle, to što je Darija uradila, ja mislim da bi uradio svaki živ čovek koji ima emociju i koji čita takve bljuvotine koje svakodnevno izgovara Goran Marković. Ja ću to povezati, znate, i sa ovim protestima koji su juče bili, ekološkim protestima, ispred vlade Srbije koje sam ispratila. Je li Goran Marković, koliko razumem, trebao da bude na tim protestima, pa nije bio, kaže Ćuta, zato što se nije dobro osjećao. Ako hoćete i pokazatelj da ti protesti nemaju nikakve veze sa ekologijom i zaštitom životne sredine, već samo i isključivo sa politikom, ja ću vam dati 2 primjera najmanje. Dakle, juče smo na protestima čuli advokata Aleksandra Mijailovića, koji je rekao Srpska napredna stranka mora biti zabranjena u skladu sa Ustavom i zakonom. Zamislite, u skladu sa kojim ustavom treba da zabranite Srpsku naprednu stranku? To kaže jedan advokat na zelenom ekološkom protestu. Kakve to veze ima sa zaštitom životne sredine? Da? Nema apsolutno nikakve. Kakve ima veze sa zakonima? Nikakve. Sa ustavom? Nikakve. Onda očigledno vi želite da promenite ustav, pošto već ne želite da promenite ustav, pozvali ste da se glasa protiv na referendumu, ne želite da ga promenite tako da sudstvo ima konačnu odluku nego političari, što je i ovo potvrda. Vi želite da promenite ustav tako da vi zabranjujete stranke koje vam se ne sviđaju. Advokat to kaže na zelenom protestu. Onda ste imali neverovatan primjer licemerja o kome iz nekog razloga niko do sada nije govorio i to mi je izuzetno važno da vam pokažem kako je. Dakle, jedan od stalnih govornika, i juče je bio govornik, profesor Ratko Ristić, mislim da je bivši dekan Šumarskog fakulteta, koji je sa
sa Ćutom stalno tim branimo reke Stare planine protiv malih hidroelektrana i to. Evo ja imam ovde lepo. To je profesor Ratko Ristić, koji je stalni govornik na skupovima zaštite životne sredine i protiv malih hidroelektrana, je u većini učestvuje u revizionim komisijama, dakle u većem broju revizionih komisija koje odobravaju dozvole za male hidroelektrane, on je član tih komisija. Dakle, čovjek je član revizionih komisija koji odlučuju da li će se davati građevinske dozvole za male hidroelektrane ili neće. Dobro. 2015. godine je bio u revizionoj komisiji za malu hidroelektranu Bojčevica na Staroj planini. Mala hidroelektrana na Staroj planini. Dobio pare kao član revizione komisije od države da sedi u tim revizionim komisijama i da svoju stručnost uloži u to da kaže da li treba da bude mala hidroelektrana ili ne, glasao je za. Mala hidroelektrana Rogopeč na Goli, glasao je za. 2016. godine, mala hidroelektrana Papratna na Staroj planini. Tu malu hidroelektranu je onda htela da ruši i protiv nje su odbranimo reke Stare planine sa kojima je profesor Ratko Ristić, koji je bio u revizijnoj komisiji za tu malu hidroelektranu i rekao da ispunjava sve uslove da dobije građevinsku dozvolu. Zamislite licemerje. Šta volite da kažete? Nisu iskreni u tim svom tom zalaganju za... Čekajte, kako me ne razumem? Čovek je u revizijnim komisijama za izdavanje dozvola za male hidroelektrane. Čovek je davao dozvole za male hidroelektrane koje je onda išao i rušio. Što nije kao član revizione komisije, naše državne revizione komisije, rekao ne. Pa kakvo je to licemerje? I sada mi recite meni, svi ovi ljudi koji tamo razgovaraju sa njima i koji su pored njih, recimo glumica Svetlana Bojković, koju pritom zaista izuzetno cenim, da li oni znaju da je taj profesor izdavao dozvole za male hidroelektrane? Da Ćuta želeo da gradi hidroelektranu. Pa, a da znaju, jel bi bili tamo sa njim? A onda ovako, juče smo imali na protestu i urednicu Podrinskih. Samo da objasnim, da razumete, što se tiče zelene agende i zelenih partija. One imaju dva osnovna postulata. Jedno je zaštita životne sredine, drugo je ljudska prava. Dakle, svaka evropska zelena partija se bori za ljudska prava, zaštitu životne sredine. Ako pitaju svog mentora Fiolu von Kramon šta su dve važne stvari, reći environment, zaštita životne sredine, ljudska prava. Koliko je ljudskih prava, za koliko ljudskih prava se oni bore, na kraju krajeva govori i to što je juče na tom skupu govorila i urednica Podrinskih. Šta je to problem? Ja sam protiv zaista svakog zastrašivanja novinara i lično ću se postarati da vidim da ako je bilo kakvih pretnje. Dobro, a šta je problem što je ona učestvovala? Evo sad ću da vam kažem Podrinske kakav rečnik koriste. Prema meni, jeli, kao pripadnici LGBT zajednice, dakle evo 17. decembar 2020. godine, njihov jedan tekst kaže ovako: osoba, čitaj brabunjak, jeli, životinski izmet, bez ikakvog identiteta, greška prirode i društva, igrom okrutne sudbine na mestu premijera, dakle ja sam greška prirode i društva, kako kažu Podrinske novine, a urednicu smo čuli juče na skupu za zaštitu životne sredine, i citiram, i ja se sad izvinjavam svima što moram, Hrvatska lezbač, Podrinske novine. Urednica Podrinskih je juče pričala na skupu za zaštitu životne sredine. Zelena agenda je životna sredina i ljudska prava. Podrinske novine mene nazivaju hrvatskom lezbačom. Za moje kolege iz Srpske napredne stranke govore da su životinski izmet, magarac Martinović i tako dalje i tako dalje. Evo, ako to nije bilo dovoljno jasno, evo još jedan makar tekst. To sam onako uzela samo šta sam našla u Podrinskim. Čudo od premijerke ili premijera, ni Bog sveti ne zna da li je muško ili žensko. Počelo opet da žvalavi, dakle, i muško-ženski premijer i tako. Evo, ali Hrvatska lezbača, pošto se i to našlo, samo da vam kažem, pošto se i to našlo u rezoluciji Evropskog parlamenta,
pošto je neki čovek nešto rekao o Mariniki Tepić, što je predsednik Republike Srbije osudio da je Rumunka. Vidite, je li neko osudio da je, što su Podrinjski rekli, da sam ja hrvatska lezbač? Ne. Znate ko to sve zna? Zna i Nezavisno udruženje novinara Srbije. Ja sam im rekla, tokom radne grupe za bezbednost i zaštitu novinara, je rekla, a zašto ne reagujete? Ne zbog mene, nego zbog svih pripadnika, svih manjina u Republici Srbiji. Naravno, nisu hteli da reaguju i nisu smeli da reaguju zato što se radi o Podrinjskim. Ali sad smo čuli i njih, pa bih volala evo da pitam zelenu agendu i Evropske zelene stranke šta kažu o takvom nastupu na jednom zelenom skupu o zaštiti ljudskih prava. Što se tiče samo Gorana Markovića, moram i o to. Samo da završimo, da, moramo da završavamo. Da vam kažem. Samo, molim vas. Da vam kažem, ja sam gledala koliko smo novca mi, koliko danas mi uložimo u filmske produkcije. Verovali ili ne, u poređenju sa vremenom političara koje je Goran Marković podržao ili sa njima zajedno na skupu Đilasa i ostalih oko Đilasa, mi u ovom trenutku 100 puta više ulažemo u film nego on. Zamislite 100 puta. 100 puta više filmova i serija se danas finansira nego što se finansiralo u njihovo vreme. A sve što je Goran Marković, sve što je Goran Marković ovde snimio od 2013. godine, dakle da kažemo od kad je Srpska napredna stranka stožer vlasti, sve je plaćeno sredstvima ili Radio televizije Srbije ili filmskih novosti i drugim budžetskim sredstvima. Sve što je Goran Marković snimio. Toliko o tome kakav je disident i koliko je ugrožen u Republici Srbiji, a neka mu je na čast što poziva na nasilno smaknjuće vlasti i na ubistvo predsednika Republike. Na kraju krajeva pre toga je pozivao na ubistvo premijera Đinđića, pa su ga ubili. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam.